Varanje na ispitima najčešći je prekršaj kojim se bave disciplinske komisije na fakultetima. Važeći pravilnik o disciplinskoj odgovornosti studenata ima samo opštu formulaciju – polaganje ispita nedozvoljenim sredstvima. Predlogom novog pravilnika uvodi se lepeza prekršaja, a samim tim i odgovarajućih kazni. Uvrede i pretnje profesorima, prepisivanje, korišćenje bubice, podmetanje tuđih radova neke su od povreda koje predviđa novi pravilnik. On će omogućiti, kažu donosioci, pravični sistem kažnjavanja. Novine dozvoljavaju da se studentu zabrani polaganje ispita u samo jednom ispitnom roku. Prema važećim propisima, minimalna suspenzija traje 15 nedelja. Mi do sada prosto za neke stvari koje su se dešavale na našim ispitima nismo ni predviđali da tako nešto može da postoji. Prvi put se u pravilniku Beogradskog univerziteta delo plagijarizma pominje eksplicitno, ističe profesor Branislav Boričić, dekan Ekonomskog fakulteta. A kako je stanje na fakultetu u Zrenjaninu? Otišli smo i proverili. Evo, kaži mi, da li si nekada pokušao da lažiraš ispit i da, recimo, se koristiš puškicama? Ne. Mislim da nam profesori nude dovoljno gradiva da možemo sami da savladamo to, tako da nije potrebno. Da li poznaš neke tvoje kolege koji su to radili? Iskreno, ne. Ne. Ipak... Ali si sigurno čuo za te pokušaje i šta misliš o tome? Pa čuo sam, ali pošto nismo, mi smo dovoljno... mali smo fakultet, svi se znamo, profesori se znaju sa studentima, tako da oni to na svoj način sa njima rešavaju opomenama i koliko ja znam bilo je samo dva slučaja do sad koji su na normalan akademski način rešeni. Pa znate kako, svako pokuša na neki način, ja sam to retko koristio, isključivo iz jednog razloga što mislim da prevara nije nešto što je potrebno ni nama studentima i kako bi se osjećali kao pravi akademski građani, mislim da to uopšte nije primeran način da se na takav način završi fakultet. Da li poznaš neke svoje kolege koji to rade? Pa, znate kako, svako pokušava na neki način, poznajem po neke, nema ih mnogo, bar nekoliko ih ja znam. Kaži mi, da li si nekad u životu pokušala da se služiš sa puškicama? Da. Jesi? Naravno, jesam. I dobro, kaži mi, kako si prošla? Normalno. Poslužile su, jel? Poslužile. 2013. godine su dva studenta bila disciplinski procesuirana i donešena mera njihove suspenzije na 3 meseca. Prekršaj je bio, ne znam, upisali su u indeks, potpis profesorov su falsifikovali, a 2011. godine takođe bila jedna mera, tu je bilo nešto ozbiljniji prekršaj, prelepljivanje slike u indeksu. I to su zaista dve pojave koje su, ajde da kažemo, vrlo ekstremne. Nemam neko loše iskustvo sa studentima. Mi naravno imamo akta koje je fakultet usvojio i koje se primenjuju. Imamo kamere, instalirane, taj sigurnosni sistem, imamo ga u amfiteatru, tako da se sve može vrlo lako i pogledati i dokazati. Tako da nemamo zaista nekih velikih sukoba sa studentima. Studenti zameraju što se njihov glas nije dovoljno čuo u izradi pravilnika. Dodaju i da će problemi nastati kada on počne da se primenjuje. Strahuju da pravila neće biti jednaka za sve. Umeđu vremenu čeka se njegovo usvajanje. Novi pravilnik o disciplinskoj odgovornosti studenata, kako je najavljeno, počeće da se primenjuje tokom ove akademske godine.